Ко е ваш саговорник кога треба напасти под наводницама за помоќ? Председник државе, премиер, директор фонда, директор болнице, градоначелник? Pa da vam kažem, to je jako teško pitanje. Znači, ovde pre svega mislim da je bitno da se dodatno saradnja učvrsti. Mi imamo dobru komunikaciju, dobru saradnju sa NORPS-om. Znači, NORPS je... Dobro, NORPS je kao vi. Ne, ali mislim na zvanične državne organe. Ali oni imaju, kako da kažem, veću prepoznatljivost, duže postoje i država ih tretira kao relevantnog faktora u tom pitanju. Ono mi pokušavamo da sad u drugoj polovini godine intenziviramo napore i te neke naše kontakte kako bi omogućili da kada početkom sledeće godine bude ponovo zasedala komisija za retke bolesti RFZO-a i kada se bude ponovo razmatrao zahtev za Taluren, da tada zaista taj zahtev bude konačno i odobren. Jer mi smo svesni već početkom ove godine u februaru, martu, kada su, da kažem, bili prvi ti sastanci, tada su odobrene određene terapije i već tada je bio iscrpljen budžet za celu godinu. Znači ono što je odobreno do kraja marta, eventualno aprilu, i više nakon toga nije mogla ni jedna nova terapija da bude odobrena za bilo koju retku bolest. Jer tu postoji neki redosled dece, spisak, sad će u ovoj godini... Pa da vam kažem, to je ta komisija, ima članove, tu su lekari iz različitih ustanova, ja iskreno ne znam koji je princip rada, šta se uzima u obzir, pogotovo što neki zahtevi, znači znamo da stoje nekoliko godina, znači konkretno od 2019. zahtev za Taluren je na stolu i da kažem, mi smo tu i u kontaktima sa farmaceutskom kućom koja je voljna da eventualno ponudi neke, da kažem, bolje uslove kako bi terapija bila dostupna i za dečake. Da vas pitam, ja sam pitao majku, da li, koja je šifra, odnosno koja je tip dišanove bolesti, da li sam je dobro razumeo, ona mi je rekla besmislena mutacija. Je li to tako ili drugačije? Jeste, to je to je nonsens, takozvana, jeste, besmislena, to je tačkasta mutacija, znači, to je, da kažem, jedna onako malo specifična, da kažem, mutacija koja je vrlo, da kažem, mala, ali ona u svakom slučaju, nažalost, proizvodi istu posledicu kao kad je delecija, odnosno kad ne postoji ceo egzon, a to je da se, da kažem, ne stvara distrofin i mišići se nepovratno troše. Tako da, bez obzira, ovde je bitno da znamo tačnu dijagnozu, zato što određeni lekovi su koncipirani tačno za određene, da kažem, određene grupe bolesnika s dišenom. Znači, ko ima dišen, ali ima deleciju na egzonima, on za njega Taluren ne, da kažem, nema dejstvo. Tako da zbog toga je jako bitno da se ima precizna dijagnoza da bi znali za koju da kažem, bolest dete može da bude, za koji lek je odgovarajući za njegovu bolest. Možete li da mi obećate, da pokušate da obezbedite termin, ja ću potražiti od gradske uprave vozilo i sa majkom i Mihajlom doći do vas i da zajedno odemo do Jelene Mladenović na pregled. Evo, ja ću da stupim u kontakt tamo sa... Ja ću je zvati, posle jedan su mi rekli da je u ordinaciji. Da. Znači, samo je bitno, znači, da sad doktorka nije na odmoru i verujem da možemo da obezbedimo termin u nekom kratkom roku, znači u ovo... Čim završimo razgovor, šaljem vam broj telefona i molim vas, pozovite Anu odmah. Dogovoreno. Hvala i želim vam mnogo uspeha i hvala vam za borbu koju činite za vašeg sina, naravno, i za sve naše sinove. Hvala mnogo. Hvala i vama.